U udesu koji se juče oko 14 časova i 20 minuta dogodio na izlazu iz Kisača prema Čeneju, na izgled teže povrede zadobila su dva muškarca. U pitanju je muškarac stare 44 godine koji je zadobio kontuzivne povrede grudnog koša i muška osoba stare 41 godinu koja je zadobio povredu podlaktice. Svi povređeni su zbrinuti na licu mesta i prevezeni u urgentni centar na dalju dijagnostiku. Manji udes zabeležen je sinoći na bulevaru Mihajla Pupina, a na mostu Slobode i par manjih lančanih sudara u kojima nije bilo povređenih, odnosno nije bilo poziva za intervenciju hitne pomoći.